Bliži se letnji raspust, muka svih roditelja, kuda sa decom? Ja imam rešenje. Dok si ti na poslu, deca gledaju u ekran, igraju igrice, niko to ne želi, zar ne? 15. juna počinje Equilibrio Mystery Camp. Prijave su u toku, a vi morate biti brzi jer se mesta popune za čas. Svake godine imaju sjajne teme i pogledajte kako su se deca zabavljala. Ovo je samo delić sa prethodnih kampova, a ovaj kamp je osmišljen tako da bude Mystery Librio. Moje deca će ići na Mystery Librio, vodit će ih u muzej iluzija gde će ih čekati ovaj kovčeg, a u kovčegu će biti skriveno blago. Treasure hunt. Mogu da dočekaju da se raspuste i da krenu. 15. juna kamp traje 2 nedelje. Momenta od kada uđu u učionicu do izlaska, oni pričaju isključivo na engleskom. Ali sve to kroz igru. Idu u šetnje, muzej i vi ne morate da razmišljate dok ste na poslu da li je dete bezbedno i da li gleda u ekrane. Tema za ovo leto biće Mystery Librio, ali deca neće ući u klasičnu učionicu, to će biti escape room, gde će kroz igru učiti engleski i morat će da rešavaju neke zadatke tokom celog dana kako bi došli do nagrade. Takođe, ima puno roditelja koji možda ne idu fizički na posao, rade od kuće online i njihovi školarci traže razonodu, traže društvo. Kada dođu ovde, verujte, deca posle provedenog dana u kampu, oni ne žele da idu kući. Školarci, vidimo se u Equilibriu.